Borba za jagode. E pa, momci, vidim da ste spremni da uzberete jagode. E pa naravno, čak i Batabole spreman da radi. Ja čeka, generale. Jedva čekamo nešto da radimo. Dosta smo lenčarili, zar ne? Odlično! Ako mi dobro obavite posao, daću vam da pojedete sve što vam se dopada u radnji. Sve. Čekajte, sve što nam se dopada? U celoj radnji, do. Jagodice, evo nas, dolazimo. A sad treba brzo da završimo. Vidim da se motate oko tih finih jagodica. A jagodice su vrlo dobre za moj glas, da znate. Samo pipni neku jagodu, pa ću ti srediti glas kao nikad do sada. Vidjet ćeš. Cenim svoj dobar glas. Strašno su ukusne. Ukusne su. Daj da ga ja uhvatim. Jao, kako sam se uplašio. Što me prepade. Užasno sam se uplašio. Tako i treba. Padam u nesvest od straha. Pomoć, iskrvarniću na smrt. Ne boj se, Bole, to je samo sok od jagoda. Zar nikad niste čuli kako su tetlići opasne ptice? Sad ćete vidjeti kako smo brzi. Moje, naš. Polako, ne brini. Jesi li dobra, Mile? Moramo se nekako otaresiti te ptičurine. Može biti, može biti. Upravo dao si ideju, znaš? Da, treba da ga odmamimo odavde dok ne poberemo jagode. To je najluđa stvar koju sam čuo. Ja, mnogo ti lepo stoji ta boja. Ne mrdaj, moram da završim masku. Jao, što si strašna cica. Imaću uspeha kod muškaraca. Prosto neverovatno dolazi. Sad ćemo da vidimo kako će sve tići. Ti si nova u ovim krajevima, zar ne? Daj nam poljubac. Pa nemoj da si stidljiva. Berite brzo, momci. Ja ću te spasti, lepotice. Ej, pa ti nisi predivni detlić. Znam, ja sam predivna sova. Ti si običan prevarant. Morao bih da se složim s njim. Hvala na jagodama, momci. Hvala vam na ovim divnim, predivnim kiselim krastavčićima. Obožavam krastavce. Ima gomila za svakog. Jedva čekam. Oho, evo zaljubljenka. Ej, ako tražiš jagode, sve su u generalovoj radnji. Namirisao sam nešto što volim više od jagoda. Kakav ukus, šta će mi jagode? Ne završi! Kraljiće, sram ti bilo!